Bila je to grupa Činčila, a sad ćemo putem telefona da porazgovaramo sa Stefanom Šantoši, poznatom gitaristi grupe Santos Brothers, s kojima dugo se nismo čuli. Oni su inače počeli još kao mlađi tineđeri kod nas na Hitu, ali napravili su svoju karijeru. Stefane, dobroveče. Dobroveče, Vlado. Dugo se nismo čuli, dugo se nismo videli. Šta ima novo sa grupom Santos Brothers? Tako je. Pa evo, trenutno radimo novi album koji ćemo da izdamo na jesen. To je plan, sad još uvijek radimo neke stvari. Tu će se naći i neke pesme starije koje smo snimali u toku svih ovih godina koje nigde nismo ni objavili. Tako da ćemo da objedinimo to izdanje i bit će vrlo interesantno. Šta više, tematika sama, znači nisu više samo ljubavne pesme kao onda kad smo bili tinejdžeri, nego je sad malo i socijalna tema. Tako da smatram da će biti vrlo hard rockerski album, znači i što se tiče zvuka i pesama i što se tiče tekstova, tako da. Recimo, u kojoj postavi svira sad Santos Brothers? Pa sviramo u istoj postavi od već, evo, od 2013. je nepromenjena postava, znači Miloš, moj borazir, i tu su naravno Nemanja Graunić i Oliver Sabo, znači ista četvorka kao i od prve 5-6 godina, 7. E sad mi reći jednu stvar koja je jako važna u današnje vreme. Kažu, ako ne vidiš pesmu, nisi ni čuo, jer spremate neke video prezentacije svojih pesama. E, pa da, bit će i to, naravno. Sve u svoje vreme, samo da završimo komplet sa snimanjem tih novih pesama. Također moram da napomenem da na jednom tekstu je učestvovao, u stvari to je njegov tekst, Branislav Bašić Pekar, to je pesma Ostajem, ne idem, i za tu pesmu bi trebali da radimo također i muzički video, tako da uskoro na našem kanalu i svuda čim izađe, bit će vjerovatno i na svim portalima, tako da. Za sad vreme čujemo jednu novu pesmu, nova pesma se zove kako? Ostajem, ne idem. Ostajem, ne idem i grupa Santos Brothers. We'll be right back.
Bila je to pesma Ostajem i ne idem grupe Santos Brothers. Nastavit ćemo još malo razgovor sa Stefanom. Stefan, tu si i dalje, tako? Tu sam. Reci mi, vi ste dosta putovali, dosta se svirali, bili ste i van granica naše zemlje. Gde ste sve bili, da svedemo neki račun? Da, pa evo što se tiče bivših SFRJ republika, eto, još uvijek nismo bili recimo u Sloveniji i u Makedoniji, a ostalo sve smo obišli, znači što se tiče eto, Bosna, Hrvatska, Srbija, tako da u Srbiju naravno računam i Kosovo, pošto smo i tamo bili kod naših ljudi i vrlo je dobar odziv i tamo postoji ista scena kao i ovde što se tiče bendova, tako da obišli smo dosta stvarno, bili smo i u Nemačkoj i u Francuskoj i mislim generalno i dalje nastupamo i u Bosni i u Republici Srpskoj. Ove, što se samih nastupa tiče, tu nigde nismo pohvalili, aktivno sviramo i dalje imamo probe, radimo nove stvari, tako da bit će, kažem, još novog materijala od nas. A reci mi, ranije ste češće nastupili u Beogradu, nešto posle vremena vas nije bilo ovde? Pa svirali smo zapravo nedavno u klubu Puls kod Vukovog spomenika. Aha. To je sad, u suštini to je novi klub, mislim stari klub, ali novi, i tu smo svirali zajedno sa još jednim bendom i bilo je onako sasvim pristojna svirka. E sad ono, imamo u planu da radimo naravno još što se tiče Beograda, ali za sad to je to, sad ovo smo bili nedavno, pa sad se i dalje bavimo tim snimanjem pesama i toga svega, tako da kad se to završi, mislim da će onda biti malo češće, pošto imamo u planu svašta što se tiče, kad se snimi album, turneje i promocije, imamo svašta nešto u planu, a to ćemo se još čuti, naravno, kad bude bilo to kako treba, mislim. Moram ti pitati još nešto, koliko ti je značilo oni prvi nastupi kod nas na našim onim emisijama Hit 202 uživo, to su praktično bili prvi vaši nastupi na radio, tako? Da. Koliko vam je to značilo? Pa značilo je dosta, s obzirom na to da je, mislim, 202 radio koji je jako slušan i što je najvažnija stvar, to je radio koji emituje takvu muziku, tako da nama je to jako, jako puno značilo, zato što dosta ljudi je bilo u fazonu, slušajte vas danas u 202, znači, ali svuda, ne samo kod nas, tu u Vojvodini, nego i šire gde god da smo se našli. Čak se realno taj radio sluša i u Bosni i u Republici Srpskoj, znači, nevjerovatno kakvu frekvenciju imate, i da, taman da vam čestitam jubilej. Ovim putem i želim samo da ostanete i dalje takvi kao što ste i do sad, i tu mislim nema za ime što se tiče 202, i želeo bi da taj radio traje još bar jedno 200 godina, pošto je zaslužio. Ja, prvi 100 godina je teško, no i drugi 100 ide lakše. Pa da. Reci mi, gde je sledeći nastup? Sledeći nastup za sad trenutno smo u iščekivanju za neke motoskupove, ne mogu još ništa da potvrdim, pošto sad smo baš u tim studio odama, tako da nismo ništa ni zakazivali, ni planirali, naravno u Gradiškoj, u Bosni, u Republici Srpskoj, gde inače sviramo na svakih par meseci, tu može da se očekuje naš nastup, ali to je ono tipa naš klub, što bi rekli, gde najčešće nastupamo, a sad ovde negde u Srbiji još uvijek nema ništa zacrtano da je sigurno. Stefane, puno sreće, pa da se što pre vidimo u Beogradu, a reci mi, koju ćemo pesmu od starije da čujemo za kraj? Za kraj može Mary Jane. Mary Jane i Santos Brothers. Sad okupimo stvari što
što čekaju na nas. I sakrićemo vreme ispod jastuka, dotirut ćemo osme čistim rukama. Lovimo na oblaku, ispod nas su samo sivilo i strah. Za vas. Povodom 50. rođendana 202. pozivamo vas na beogradsku disko žurku u domu omladine.